Pa ti ste, vi ste dovoljno mladi, se možda par vas, nek, možda vas tamo. Ja pamtim to vreme, bio sam klinac, kada se prišao sam u školu, kada se pričalo da mi imamo atom, pravimo atomsku bombu. I mi smo u to verovali. Kao Tito pravi atomsku bombu. A onda je to negde nestalo, kao nije istina, nema veze. A u stvari je bila istina. Dakle, taj period, mi nismo znali šta se događalo, ali priča o atomskoj bombi, znači, je postojala čak i u osnovnoj školi. Pa kako komentarišete to što smo upravo u to vreme bili toliko napredni u tom smislu u odnosu na druge zemlje? Što smo upravo mi pravili atomsku bombu za razliku nekih većih zemalja koji nisu? Pa verovatno su nam to dozvolili istok i zapad. Valjda im je to odgovaralo. Jer ovde se nikada nije ništa desilo, a da zapad i istok se nisu dogovorili. Tako je napravljena i Jugoslavija. No? Tako i rasturena Jugoslavija. Sa svom našom glupošću, ali plus. A dok ste istraživali, šta je ono što ste saznali da je za vas bilo možda neverovatno šokantno? Pa, neverovatno je bilo uopšte da ja nisam ništa znao o ovome. Ja sam, mene ova informacija od starta zaobišla. I onda kad sam čuo da je postala, da je Goran Milašinović napisao knjigu, tu sam dobio neke prve uvodne podatke, a kada sam dobio scenariju na čitanju, onda sam bio fasciniran do koje mere je Jugoslavija 50. godina bila razvijena i snažna u poređenju, recimo, baš sa Francuskom, koja još nije počela da radi nuklearni program. Jugoslavija je 57. godine već i te kako ozbiljnim koracima išla u tom pravcu. Tako da sam bio fasciniran koliko mi ne znamo o nama. Mi o nama u stvari jako malo znamo. To je najveća, najveća, kako da kažem, zanimljivost koju sam uspeo da istražim.